Hund. Dođi, ma. Dođi. A jesi ti to zbog Slavne došao? Sigurno ti nije dala ništa za jest. Ajmo te vratiti dok me optuži da sam te ukrao. Evo je. Ja ništa nisam kriv, sam je došao. Znam, ja sam kriva. Ostavila sam ga ispred dućana. Pas. Išla si s Hundom u dućan. Hund, kako se zove? Tako ga je Đuro zvao. Ja sam Damir. Hund. Hej, gledaj što sam ti kupila. Ja, nisam kupila, ukrala sam. Istrčala sam iz dućana bez da sam platila konzervu. I šta? Sljedeći put mu kradi Slavne. To više voli. Da, sad se moram vratiti i platiti, inače će me proglasiti kraljevicom. Jednako čitavo selo misle da sam luda. Tako nekako. Sorry za jučer. Stvarno nije bio moj dan. Ja sam Katarina. Malo suzac u oči nikog nije ubilo. Hvala ti za psa. Vidimo se. Ajmo. Kate! A? Nemoj samo skretat lijevo na križanju. Jel to neki stih iz pjesme? Legenda. Mi taj put zaobilazimo ako je magla. Zašto? Jer ti inače nikad ne nađu. Ne bojim se ja tih vaših vila i hajduka. Ne bojim se ni ja za tebe, nego za njih.